znam da li da kažem, možda da bi bilo dobro da sad malo, da se, pa da dođu sledeći put. Ali evo, svakodnevna koma, to je onako, znate, kad se ujutru probudim, još sam bunovan, i onda gledam, i onda ide, kaže, vremenska prognoza, 5 stepeni, subjektivni osjećaj, 3. Čiji subjektivni osjećaj? O čemu se radi? Koga su pitali? Meni nisu, znam da je 5. I onda krene odatle, onda deca, škola, kredit, banka. Dakle, jedan dan koji kreće od ujutru do uveče ta, i koji ja mogu da kažem da je ono, kažem, brate, koma, šta je ovo, za šta se ovo dešava? Apsurdno je, ovako je, onako je, smešno je, tužno je. I onda sve te stvari koje imam, eto, potrebu da podelim sa drugima, ja to sve stavim u stand-up komediju svakodnevna koma i evo, ovaj, srećom, srećan sam da, da smo to napravili ovde. Hvala puno. U Vinil Basicu. Da, u Vinil Basicu. Vas znaju gledalci iz raznih TV serija, filmova. Kada je reč o Ivanu Tomiću, svakako moram vas spomenuti Igra sudbine, u kojoj vas mnogi prepoznaju ulozi inspektora Coleta. Recite nam, ako možete da otkrijete, da li će se lik inspektora Coleta i dalje pojavljivati ili... Nažalost, ja to ne mogu da otkrijem i ja to ne smem da otkrijem. Da, da. Zato što smo ugovorom vezani da ne odajemo dalje šta će biti i šta će se dešavati u seriji. Recite mi, što se vas lično tiče, da li će vas gledalci imati prilike da gledaju nekim novim ostvarenjima na televiziji, u pozorištu? Da, da, naravno, trenutno snimam u ovu seriju Radio Mileva, dakle tu, još neki, neke stvari me čekaju, film jedan, ali je o tom potom, ko zna šta će biti, nije lako snimiti film u Srbiji, pa onda kao ima, može, hoće biti, neće biti. Za sada je to u Beogradskom dramskom pozorištu, u mom matičnom pozorištu, od marta radim predstavu Čovjek slon, u režiji Kokana Mladenovića, i to je za sada to. Gledam da sa svakodnevnom komom što više putujem, idem za Niš, idem za Čoku, još neke gradove po Srbiji, dakle, takođe nastupam u Beogradu, tako da, eto, to je taj jedan deo mog, ono, klovnovskog nekog, pa da kažemo, da, talenta i želje za klovniranjem koji je u toj stand-up komediji. Potrebno je malo i smeha svakako. Da, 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 i meni pre svega. Svako, da, da, da. Hvala vam puno. Pozdrav za sve pratioce SV Medija iz Zrenjanina i doćete sledeći put kad budemo ovdje.